Čuvam tovar od udara valova, ali nisam dugo razmišljao o tome. Najpre položim na njega sve daske koje sam mogao dobaviti i pošto sam dobro promerio šta mi je najpotrebnije, prvo uzmem 3 mornarska kovčega, koje sam silom otvorio i ispraznio i spustim ih na splav. Prvi od ovih napunim namirnicama, hlebom, pirinčem, 3 koturima holandskog sira i sušenim kozjim mesom, kojim smo se na brodu mnogo hranili, i malim ostatkom evropskog žita koje se čuvalo za živinu koju smo poneli na more, a koja je bila poklana. Beše i nešto pomešanog ječma sa pšenicom, ali na svoje razočarenje našao sam da su ga pacovi sve pojeli ili ukvarili. Što se tiče pića, nađem nekoliko sanduka boca koje su pripadale našem kapetanu, u kojima je bilo oko 5-6 galona. Napomena broj 1. Galon 4,5 litra. Kraj napomene. Rakije. Ove sam namestio zasebno, pošto ne beše potrebe da ih stavim u kovčeg, da ne bi bilo mesta za njih. Dok sam to radio, primetim da dolazi plima, mada vrlo blaga, i sa žalošću sam video kako moj kaput, košulje i jelek koje sam ostavio na obali na pesku odploviše. Što se tiče mojih čašira koje bešu od lana i do kolena, u njima i čarapama sam doplovio do broda. Otuda počnem preturati da nađem odeću i nađem dovoljno, ali ne uzmem više no koliko mi je za tada bilo potrebno, jer su me druge stvari mamile. Prvo alatke za rad na kopnu i posle dugog traženja nađem stolarski sanduk koji mi je odista bio od preke potrebe i mnogo dragoceniji u to vreme no tovar blaga kakvog broda. Spustim ga na splav, ne gubeći vremena da pogledam u njega, jer sam uglavnom znao šta je sadržavao. Potom se postaram za municiju i oružje. Behu 2 lake lovačke puške u velikoj kabini i 2 pištolja. Prvo uzmem njih i nekoliko rogova za puščani prah i torbicu tanadi i 2 stara zarđala mača. Znao sam da je bilo 3 bureta praha na brodu, ali nisam znao gde ih je naš topdžija smestio. Posle mnogo traženja nađem ih, 2 suva u dobrom stanju, 3 ukvašeno vodom. Oba bureta i oružje prenesem na splav i sad sam smatrao da imam priličan tovar i počnem misliti kako da dođem s njim do obale, bez jedra, vesla i krme, u opasnosti da mi i najmanji vetrić sve prevrne. 3 stvari su me hrabrile. Prvo, more beše mirno, drugo, plima beše nastupila bližeći se obali, treće, ukoliko beše povetarca, duvaše prema kopnu. I tako našav 2-3 slomljena vesla koja su pripadala čamcu i sem toga alat koji beše u sanduku, nađem 2 testere, sekiru i čekić i sa tim tovarom otisnem se na more. Čitavu milju ili nešto više splav plovljaše lepo. Jedino što su ga talasi nosili malo dalje od mesta gde sam ranije izašao na kopno, iz čega zaključim da ima neke vodene struje prema kopnu, te se prema tome ponadam da nađem neki zaton ili reku koju bih mogao iskoristiti kao pristanište da se iskrcam sa svojim tovarom. Kako sam zamislio, tako je i bilo. Pojavi se predamnom malo ušće i primetim jaku struju plime kako ulazi u njega, te povedem splav što sam bolje mogao sredinom struje. Ali tu malo ne doživih drugi brodolom i da sam ga doživeo, srce bi mi odista prepuklo, jer kako ni najmanje nisam poznavao obalu, splav se jednim krajem nasuče na sprud, a kako se drugim krajem ne beše nasukao, malo je trebalo da sav moj tovar sklizne prema onom kraju koji beše slobodan i da padne u vodu. I sve snage poduprem sanduke leđima da ih zadržim na mestu, ali nisam mogao da odgurnem splav, niti sam smeo da se pomaknem i tako ostanem skoro pola sata dok me dizanje vode ne dovede malo više u ravnotežu i malo posle toga dok se voda i dalje dizala, splav se oslobodi s pruda i ja ga odgurnem veslom u kanal, pa terajući ga naviše nađem se najzad na ušću rečice, sa zemljom sa oba 2 strane i sa jakom strujom uzvodno. Pogledam na obe strane, ne bih li našao podesno mesto za iskrcavanje, jer nisam želeo da odem odveć daleko uz reku, u nadi da vremenom vidim kakav brod na moru, pa rešim da se namestim što bliže obali. Najzad spazim mali zaton na desnoj obali ušća, u koji s velikom mukom i teškoćom privedem splav, i najzad se toliko približim da dodirujući tle veslom uzmognem da ga uguram. Ali ovde umalo što nisam sručio ceo tovar u more, jer kako je ta obala ležala prilično strmo, ne beše mesta za iskrcavanje, sem gde bi se jedan kraj splava podigao visoko, a drugi toliko spustio da bi moj tovar došao u opasnost.
Sve što sam mogao učiniti beše da čekam da plima dostigne svoj vrhunac i da držim splav veslom kao sidrom čvrsto uz obalu blizu jednog ravnog komada zemljišta, za koje sam mislio da će ga voda preliti. I tako je bilo. Čim sam našao dovoljno vode, jer moj splav je gazio oko stopu vode, gurnem ga na onaj ravan komad zemljišta i tu ga učvrstim time što pobodem jedno slomljeno veslo u dno s jedne strane, a drugo s druge, i tako sačekam dok nastupi oseka i ostavim moj splav i tovar u bezbednosti na obali. Moj sledeći posao beše da osmotrim zemlju i potražim podesno mesto za stanovanje i gde da slonim svoje stvari, da ih obezbedim od svake nezgode. Gde sam bio još nisam znao, da li na kontinentu ili na ostrvu, naseljenom ili nenaseljenom, da li postoji opasnost od divljih zverova ili ne. Jedno brdo na milju od mene, vrlo strmo i visoko, kao da nadvisivaše brdski lanac severno. Izvadim lovačku pušku i pištolj i rog puščanog praha i tako naoružan odem s naporom i mukom do vrha toga brda da razmotrim okolinu. Na svoju veliku žalost vidim svoju sudbinu, naime da se nalazim na ostrvu okruženom sa sviju strana morem. Nigde zemlje da se vidi, sem nekog jako udaljenog stenja i dva ostrvca, manje od ovog na 3 milje zapadno. Vidim da je ostrvo na kome sam neplodno i po svemu sudeći nenaseljeno, sem divljim zverima, od kojih do duše nisam ni jednu video, ali sam video obilje ptica meni nepoznatih vrsta, za koje nisam znao kad ih ulovim koje su za jelo, a koje ne. Kad se vratih opalim na jednu veliku pticu na drvetu na ivici velike šume. Verujem da je to na tome mestu prva ispaljena puška od stvorenja sveta. Čim sam opalio, sa sviju strana šume diže se bezbroj raznovrsnih ptica, krešteći svaka na svoj glas, ali mi ni jedna vrsta ne beše poznata. Što se tiče ptice koju sam ubio, mislio sam da je neka vrsta jastreba, sudeći po boji i kljunu, ali ne prema kandžama koje behu obične, meso beše kao od kakvog lešinara nepodesno za jelo. Zadovoljan ovim otkrićem vratim se splavu i preduzmem da odnesem tovar na obalu i na tom poslu provedem ostatak dana. Šta preko noći da radim nisam znao ni gde da spavam, jer sam se plašio da legnem na zemlju da me kakva divlja zverka ne proždere, mada doista ne beše razloga strahu kako sam docnije uvideo. Ipak, kako sam umeo, zabarikadiram se sa sviju strana sanducima i daskama koje sam doneo na obalu i načinim neku vrstu kolibe za prenoćište. Što se tiče hrane, nisam znao kako ću se snabdevati, sem što sam video 2-3 stvora nalik na zeca gde istrčaše iz šume kad sam ubio pticu. Pada mi na pamet da mogu doneti još mnoge stvari iz broda, koje bi mi bile od koristi, naročito konope, jedra i slične predmete koji se mogu doneti na ostrvo. I rešim da još jednom otplovim do broda, ako je mogućno, i kako sam znao da će ga prva bura koja naiđe razmrskati u parčad, naumim da dignem ruke od svega dok ne izvučem iz broda sve što mogu. Zatim sazovem savet, to će reći u mislima radi rešavanja da li da vratim splav, ali to je izgledalo nemogućno. Rešim da odem kao pre kad nastupi plima i to učinim, samo se svučem pre no što izađem iz kolibe, ali ostavim na sebi kariranu košulju, platnene gaće i patike. Popnem se na brod kao pre i napravim drugi splav i kako sam imao iskustva sa prvim, ne načinjam ga tako glomaznim, niti ga tako pretovarim, pa ipak odnesem nekoliko vrlo korisnih stvari. Najpre nađem u stolarskom odeljenju 2-3 džaka eksera, velikih klinaca i veliki čekrk, 2 ili 3 tuceta sekirica i pre svega onu veoma korisnu stvar koja se zove tocilo. Sve to skupim sa još nekim stvarima koje su pripadale topdžiji, naročito 2-3 gvozdane poluge i 2 bureta tanedi za muškete, 7 mušketa. Napomena broj 1. Puška bez oluka. Kraj napomene. I još jednu lovačku pušku sa još nešto puščanog praha, veliku torbu punu sačme i veliki smotak olovne table. Ali olovni smotak beše tako težak da ga nisam mogao podići i prebaciti preko brodske ograde. Sem tih stvari uzeh sve što sam mogao naći od odela brodske posade i rezervno prednje košno jedro, viseću postelju i posteljno rublje i time natovarim drugi splav i sve u redu prenesem na obalu na svoje veliko zadovoljstvo. Malo sam se bojao da za vreme moga odsustva kakva životinja ne pojede bar nešto od mojih namirnica na obali, ali kad sam se vratio nisam našao ni traga od kakvog posetioca.
Jedino što je neko stvorenje, nalik na divlju mačku, sedelo na jednom sanduku, ali pobeže kad se približih i zastade. Sedelo je mirno i bezbrižno i pravo me gledalo u lice, kao da je htjelo da se upozna sa mnom. Nanišanim puškom, ali kako ono nije znalo šta to znači, sačuva ravnodušnost i ne pokuša da se udalji. Dobaci mu parče dvopeka, ne mnogo, pošto moja zaliha ne beše velika. Ono priđe, pomirisa ga i pojede. Očekujući kao sa zadovoljstvom još, ja mu zahvalim, ali više ne mogu dati. Ono zatim ode. Pošto donesoh drugi tovar na obalu, mada sam morao da otvorim burad sa puščanim prahom i da ga malo po malo prenesem, jer burad beše velika i preteška, počnem praviti šator od jedra i motaka koje sam odsekao u tu svrhu. Pod šator smestim sve što bi se moglo ukvariti na kiši ili suncu, pa postavim jedno na drugo prazne sanduke i burad oko šatora da ga utvrdim za slučaj iznenadnog napada od strane čoveka ili zveri. Kad sam to uradio, zaprečim šatorska vrata daskama iznutra i uspravljenim praznim sandukom s polja prostrem postelju na tle, postavim oba pištolja, čelo glave, a pušku pored sebe i legnem prvi put u postelju. Spavao sam vrlo spokojno cele noći, jer sam bio premoren i malaksao. Prošle noći sam spavao malo, a celog dana živo radio na prenošenju stvari s broda na obalu. Imao sam, čini mi se, najveći magacin svega i svačaka koji je ikad bio pripravljen za jednog čoveka, ali još nisam bio zadovoljan, jer dok brod ostane tako uspravljen, smatrao sam da treba da iznesem sve što mogu iz njega. Tako sam svakog dana za vreme plime išao na brod i donosio iz njega po neku stvar. Naročito treći put doneo sam što sam više mogao brodske užarije, tanjeg konopca i upredenog kanapa sa komadom platna kojim se krpe jedra i bure ovlaženog puščanog praha. Jednom reči odneo sam sva jedra, samo sam morao da ih isečem na komade i da ih u nekoliko navrata prenosim jer nisu bila više za upotrebu kao jedra, već samo kao platno. Ali najviše me obradovalo kad sam najzad posle 5-6 ovakvih navrata, smatrajući da više nemam šta očekivati od broda što bi bilo vredno truda, našao bure dvopeka, 3 burenceta ruma, sanduk šećera i bure belog brašna. To me iznenadilo jer više nisam mislio da ću naći namirnica, sem ukvarenih vodom. Odmah sam ispraznio bure dvopeka, zamotao dvopeku komade od jedra koje sam isekao, napravio više zamotuljaka i sve to preneo na obalu. Idućeg dana opet odem i pošto sam iznao iz broda sve što se dalo poneti, počnem sa užadima. Presečem veliko uže na komade koje ne bi bili preteški, prenesem 2 komada i 1 palamar na kopno, sa svom mogućom gvožđarijom. I pošto sam sasekao jarbolske križeve i sve što sam mogao da načinim veliki splav, natovarim ga svim tim teškim stvarima pa pođem, ali me sreća počeo ostavljati, jer splav beše tako glomazan i pretovaren da nisam mogao njim upravljati kako treba, te se prevrnu zajedno sa celim tovarom u vodu, kad sam dospeo u zaton gde sam iskrcao ranije tovare. Što se tiče mene, ne beše velika šteta jer sam bio blizu obale, ali je šteta za tovar od kojega veliki deo propade, naročito gvožđarija, koja bi bila od velike koristi. Ipak kad nastupi oseka, prenesem veći deo užadi i nešto gvožđarije na suvo, mada sa beskrajnim trudom jer sam morao tražiti po vodi, a to me je jako zamorilo. Zatim sam išao svakoga dana na brod i odnosio što sam mogao. Bio sam već 13 dana na kopnu, a išao sam 11 puta na brod i za to vreme sam odneo sve što 2 ruke mogu i verujem da bih parče po parče odneo i ceo brod da je vreme ostalo tiho. Ali kad htedoh poći po 12. put, primetim da se diže vetar. Ipak odem na brod za vreme oseke i mada sam mislio da sam kabinu pretražio do sitnica tako da se više ništa ne može naći, ipak otkrijem jedan orvan sa fijokama i u jednoj od njih nađem 2-3 brijača, velike makaze, 10-ak dobrih noževa i viljušaka, a u drugoj oko 36 funti sterlinga, u novcu engleskom, brazilskom, španskom i to nešto u zlatu, nešto u srebru. Nasmešim se samom sebi kad spazim taj novac. O, ništario povičem, od kakve si ti koristi? Ne vrediš mi ništa, čak ni truda da te podignem. Jedan od ovih noževa vredi više na sva ova hrpa. Ni za šta mi ne trebaš, ostani gde si i potoni kao stvarka koju ne vredi spasavati. Ipak promisliv, ponesem ga, umotam ga u parče platna i stane misliti kako da načinim drugi splav. Ali kad počnem spremati šta treba, opazim da se nebo prekrilo oblacima i da se vetar diže i za 1/4 časa zaduva snažno od obale.
Odmah mi pade na um da je zalud spremati splav kad vetar duše sa kopna i da bi najbolje bilo da odem pre nešto nastupi plima, inače neću moći uopšte dospeti do obale. Spustim se u vodu i preplivam rukavac između broda i sprudova. I to s velikom mukom, nešto zbog težine stvari koje sam nosio, nešto zbog uzburkanosti vode jer je vetar naglo rastao i pre nešto nastupi puna plima diže se bura. Ali ja sam već bio u svom šatorčiću, gde sam ležao u bezbednosti sa svim svojim blagom. Vetar je snažno duvao cele noći i ujutru kad pogledah ne beše ni traga od broda. Bio sam nešto iznenađen, ali se umirim prijatno i pomisli da nisam izgubio vreme, niti sam bio lenj da iz broda iznesem sve što bi mi moglo biti od koristi i da je u njemu odista malo ostalo od onoga što bih mogao odneti da sam imao više vremena. Prestao sam sad da uopšte mislim na brod i na išta u njemu, izuzev na olupine njegove koje bi mogle biti izbačene na obalu, kao što se odista i dogodilo, ali te stvari su mi bile od male koristi. Počnem jedino misliti kako da se obezbedim od divljaka ako se pojave ili divljih zverova ako ih ima na ostrvu. Padali su mi na um razni načini kako da to izvedem i kakav dom da sagradim, da li pećinu ili šator na zemlji. Ukratko odlučim jedno i drugo i smatram da neće biti na odmet da to opišem. Ubrzo sam našao da mesto gde sam podigao šator nije bilo za stanovanje, naročito zato što beše na niskom močvarnom zemljištu blizu mora. Smatrao sam da nije zdravo i da je nezgodno, naročito zato što u blizini ne beše vode za piće, te se rešim da nađem zdravije i podesnije mesto. U položaju u kome sam bio imao sam da uzmem u obzir nekoliko stvari. Prvo, zdravlje i vodu za piće, kao što sam već pomenuo. Drugo, sklonište od sunčeve žege i zverova. Treće, pogled na more, da ne izgubim priliku da se izbavim ako Bog pošalje kakav brod da ga vidim, jer nisam gubio nadu na spasenje. Tražeći podesno mesto nađe malu zarava na padini brega, padina prema ravni beše uspravna kao zid, tako da me ništa nije moglo napasti s gornje strane. Na strani ove stene beše malo izdubljenje kao ulaz u pećinu, ali u stvari nije bilo ni pećine ni ulaza u stenu. Rešim da na poljanici pred izdubljenjem podignem šator. Poljanica beše do 100 jardi u širinu i otprilike 2 puta toliko u dužinu i od nje se zemljište spuštalo nepravilno na sve strane u nizinu kraj mora. Beše na severozapadnoj strani brda, tako da sam svakodnevno bio zaklonjen od sunca dok se ne pomoli na zapadu i jugu, a to je u tim zemljama pred zalazak. Pre nego što podignem šator, povučem polukrug pred udubljenjem u steni, oko 10 jardi u poluprečniku, a 20 jardi u prečniku. U tome polukrugu pobodem 2 reda jakih kočeva i nabijem ih toliko u zemlju da su stajali čvrsto kao stubovi, vireći oko 5,5 stopa nad zemljom, zašiljeni na vrhu. Razmak između 2 reda ne beše veći od 5 palaca. Uzmem zatim parčat užeta koje sam presekao na brodu i metnem ih u nizove jedno na drugo između 2 reda kočeva do vrha, pa unutarnje kočeve ograde poduprem kraćim kočevima, koso postavljenim u visinu od 2,5 stope i dobijem tako jaku ogradu da ni čovek ni zver ne bi mogli ući u nju ili preći preko nje. Tome je stalo mnogo vremena i truda, naročito dok sam sekao kolje u šumi, doneo ga na mesto i pobao u zemlju. Ulaz u ovo mesto načinih da ne bude na vrata, nego pomoću kratkih lestvica koje sam kad uđem podizao za sobom. Na taj način sam se potpuno ogradio i utvrdio, kako mi se činilo, za svaki slučaj, te sam spavao bezbedno preko noći, što inače ne bih mogao. Mada, kako se pokazalo, ne beše potrebe za svu tu predostrožnost prema neprijateljima od kojih sam se bojao. U taj ograđeni prostor ili utvrđenje s beskrajnim trudom preneo sam sva svoja bogatstva, sve namirnice i municiju iz skladišta o čemu sam već govorio. Napravio sam veliki šator i to dvostruk, da se sačuvam od kiša koje su u jedno doba godine veoma žestoke. Manji šator unutra, veći povrh njega, a ovaj pokrijem okatranjenim platnom koje sam našao među jedrima. Više nisam od nekog vremena ležao u krevetu koji sam donao s broda, već u visećoj postelji koja beše odista vrlo dobra, a pripadala je kormilaru. U šator sam uneo sve namirnice i sve što bi se ukvarilo od vlage. I pošto sam tako sklonio svu imovinu, zatvorim ulaz koji je do tada bio otvoren, te sam, kao što rekoh, ulazio i izlazio pomoću kratkih lestvica. Kad sam to uradio, počnem dubiti stenu i iznesem svu zemlju i kamenje kroz šator, pa ih naslažem u ograđenom prostoru i dobijem neku vrstu terase, uzdignutu 1,5 stopa. Izdubljenje u steni iza šatora služilo mi je kao kućni podrum.
Stalo me je velikog truda i mnogo dana dok sam sve to doveo do savršenstva, te se moram vratiti na neke druge stvari koje su mi privlačile misao. U isto vreme kad sam napravio plan da podignem šator i izdubim podrum, odnosno pećinu, desi se provala oblaka, sinu munja i teško zagrme, kako to obično biva. Nisam se toliko iznenadio munji koliko jednoj misli koja mi prolete kroz glavu brzo kao munja, moj puščani prah. Srce mi klonu kad pomislih da jednim udarom groma sav moj puščani prah može biti uništen, a od njega su mi sasvim zavisili, kako mi se činilo, ne samo odbrana nego i snabdevanje hranom. Nisam se baš toliko plašio opasnosti za sebe, ali ne bih nikad saznao ko mi je naneo štetu da se puščani prah zapalio. Ovo me je toliko porazilo da posle oluje prekinem sav svoj rad, zidenje i utvrđivanje i bacim se na pravljanje vrećice i sandučića da u njih u malim količinama stavim puščani prah i da ih držim odvojeno, tako da se ne zapali sve dok se što desi. Svršim to za 15 dana i razdelim puščani prah kojega sam imao oko 240 funti na nekih 100 vrećica. Što se tiče ovlaženog bureta, od njega se nisam plašio. Smestio sam ga u podrum, odnosno pećinu, koju sam u mašti nazivao kujinom. Ostalo sam posakrivao gore dole po rupama među stenama, tako da se ne ovlaži i vrlo pažljivo obeležio svako mesto. S vremena na vreme sam prekidao taj posao i izlazio bar jedanput dnevno s puškom da se razonodim i ubijem štogod za jelo i da bolje upoznam sve što ostrvo proizvodi. File 6. Prvi put kad sam izašao, odmah sam otkrio da na ostrvu ima koza, što mi je pričinilo veliko zadovoljstvo, ali na moju nesreću behu tako plašljive, prepredene i hitronoge da najteža stvar na svetu beše prići im. Ali se time nisam obeshrabrio, ne sumnjajući da ću ponekad koju ubiti, kao što se uskoro i desilo. Jer kad sam donekle našao gde rado dolaze, ovako postupim. Primetio sam da beže u paničnom strahu kad me vide u dolini, dok su one na stenju, ali ne obraćaju pažnju kad brsta u dolini, a ja se nalazim na stenju. Iz toga sam zaključio da im je čulo vida udešeno da tako opažaju predmete koje su ispod njih, ali ne više njih. Otuda sam se uvek prvo penjao na stene da budem nad njima i često sam imao podesnu metu. Prvi put kad sam opalio na njih, ubijem kozu koja je imala jerence sisanče, što me je jako ožalostilo. Kad majka pade, jerence ostade kao ukopano kraj nje, dok ne stigo gde je podignem. I ne samo to, dok sam staru nosio na ramenima, jerence me je pratilo do ograđenog prostora. Spustim atorku, uzmem jerence u naručje i prenesem ga preko ograde od kolja, u nadi da ga pripitomim, ali ono nehte jesti te ga zakoljem i pojedem. Ovo dvoje dalo mi je mesa za duže vreme, jer sam jeo pomalo i štedeo namirnice, naročito dvopek, što sam više mogao. Kad sam se tako nastanio, našao sam za potrebno da udesim mesto za vatru i da se snabdem gorivom. Šta sam uradio u tome smislu, kako sam proširio podrum i šta sam učinio da povećam svoju udobnost, iscrpno ću opisati kad na to dođe red. Sad moram da ispričam nešto o sebi i svojim mislima o životu, kojih svakako nije bilo malo. Položaj u kome sam bio činio mi se crn, jer kako me žestoka bura bacila na ovo ostrvo, sasvim daleko od našega cilja, a stotinama milja daleko od običnih trgovačkih puteva, imao sam mnogo razloga da smatram da je nebo odredilo da završim život na ovom pustom mestu i na ovaj sumoran način. Kad sam o tome razmišljao, suze su mi obilato tekle niz lice, te sam pokatkad pitao zašto promisao tako uništava svoje stvorenja i baca ih u potpunu bedu, bespomoćno napuštene, sasvim utučene, da jedva ima smisla zahvaljivati za takav život. Ali nešto u meni se uvek protivilo ovim mislima i prekorevalo me. Naročito jednoga dana kada sam hodao s puškom u ruci kraj mora, duboko zamišljen povodom mog sadašnjeg stanja, počnem ovako raspravljati sa samim sobom. Da, u teškom si položaju, to je istina, ali seti se gde su ti drugovi. Zar nije vas 11 ušlo u čamac, gde je drugih 10? Zašto nisu oni spaseni, a ti propao? Zašto si ti izabran? Da li je bolje biti ovde ili tamo? Pa pokažem rukom na more. Svako zlo treba posmatrati sa dobrim koje skriva i sa gorim koji ide sa njim. Pada mi na pamet i kako sam se lepo snabdao svačim što je potrebno za život. A kakav bi bio moj slučaj da se nije desilo jedanput u 100.000 da brod otplavi s mesta gde se najpre nasukao i da ga vetar i talasi doteraju tako blizu obale da sam imao vremena da iznesem sve ove stvari iz njega.
Kakav bi bio moj slučaj da sam morao živjeti u stanju u kome sam prvi put izašao na kopno bez ičega što je potrebno za život ili bez sredstava da što dobavim. Naročito, kažem glasno, mada za sebe, šta bih mogao bez puške, bez municije, bez alata, bez odela, bez posteljine, šatora i drugih sredstava za odbranu od nepogode, a sada imam sve to u dovoljnoj količini i na putu sam da se snabdem tako da mogu živjeti bez puške kad utrošim municiju, tako da sam imao prilično izgleda da živim bez oskudice do smrti, jer sam od početka uzeo u razmatranje kako da se zaštitim od nesrećnih slučajeva u budućnosti, ne samo pošto utrošim municiju, nego i kad mi oslabi zdravlje ili snaga. Priznajem da nisam, dok nije zagrmelo, pomišljao na to da mi grom može uništiti džebanu. I sad ću da počnem neveselu priču o osamljeničkom životu, kako se možda nikad nije čula na svetu, redom od početka. Po mome računu bio je 30. septembar kad sam na već opisani način stupio na ovo grozno ostrvo, dok je sunce ovde bilo skoro u zenitu, a u našem podneblju bila ravnodnevnica, jer izračunao sam da se nalazim na 9. stepenu i 22. minutu širine severno od polutara. Kad sam proveo prvih 10 dana na ostrvu, pade mi na um da ću izgubiti pojam o vremenu usled neimanja knjiga, pera i mastila i da čak neću znati kad je nedelja, a kad radni dan. To se ne desi, uražem na velikom stubu velikim slovima sledeće reči. Prispeo sam ovde na obalu 30. septembra 1659. Pa pošto od sutra napravim veliki krst, postavim ga na obalu gde sam prvi put izašao. Na stranama ovog 4. stuba pravio sam svakog dana zarez nožem, a svaki 7. zarez bio je 2 put veći od ostalih, kao i zarez za svaki 1. u mesecu. Tako sam vodio kalendar, odnosno nedeljni, mesečni i godišnji zapis vremena. Među mnogim stvarima koje sam donao sa broda bila je nekoliko od manje vrednosti, ali za mene većinom korisnih, koje nisam ranije pomenuo, naročito pera, mastilo i hartije. Nekoliko zavežljaja koji su se nalazili kod kapetana, krmanoša, topdžije i stolara, 3-4 kompasa, nekoliko matematičkih instrumenata, sunčanih satova, teleskopa, mapa i knjiga o plovidbi, i sve sam zgrnuo bez obzira da li će biti od potrebe ili ne. Našao sam i 3 vrlo dobre Biblije koje su mi došle u pošiljci iz Engleske i koje sam upakovao sa svojim stvarima, i nekoliko portugalskih knjiga, a među njima 2-3 katolička molitvenika i nekoliko drugih knjiga. Sve sam to pažljivo sklonio. Ne treba da zaboravim da smo na brodu imali psa i 2 mačke, o kojima ću imati prilike da nešto kažem kad na to dođe red, jer sam obe mačke poneo, a pas iskočio iz lađe od svoje volje i doplivao na obalu sa mnom dan docnije, pošto sam iskrcao svoj prvi tovar i ostao mi veran sluga mnogo godina. Donosio mi sve što je mogao, a trebalo mi, i bio mi dobar drug. Želeo sam da razgovara sa mnom, ali to ne beše mogućno. Kao što rekoh, našao sam pera, mastilo i hartiju i najštedljivije sam ih upotrebljavao, i pokazat ću da sam sve tačno beležio dok je trajalo mastila, a kad ga više nije bilo, prestao sam da pišem, jer nisam ni na koji način mogao da napravim mastilo. To me je podsjetilo da oskudevam u mnogim stvarima, i pored svega što sam nagomilao, na primjer, nedostajale su mi mastilo, ašov, pijuk, lopata, igle, čiode i konac. Što se tiče rublja, brzo sam navikao da mi ne bude teško bez njega. Usled oskudice u pomenutim alatkama svaki posao radio sam s mukom, i prošlo je skoro godinu dana pre no što sam sasvim završio svoje ograđeno boravište. Kolje koje sam mogao jedva podići dugo sam sekao i pripremao u šumama, a još duže vremena trebalo je da ga donesem kući, tako da mi je katkad trebalo 2 dana da sečem i prenesem kući jedan stub, a još jedan dan da ga povodem u zemlju. U tu svrhu našao sam za prvo vreme težak komad drveta, pa sam se posle dosetio da uzmem gvozdenu polugu, ali i pomoću nje pobijanje kolja išlo je sporo i s velikom mukom. No šta me se ticala sporost, ma čega što sam imao da uradim, kad sam za to imao dovoljno vremena, i kad nisam imao drugog posla, kad jedan svršim, bar posla koji bih mogao predvideti, sem da krstarim po ostrvu za hranom, što sam manje više činio svakog dana. Počeo sam ozbiljno da razmatram svoj položaj i okolnosti na koje sam ograničen, te ih sad stavljam na hartiju, ne toliko da to ostane nekome ko bi došao posle mene, jer nije bilo izgleda da ću imati mnogo naslednika, koliko da oslobodim misli od svakodnevnih teških pitanja koje žaloste dušu. Pošto mi je duh počeo savlađivati utučenost, stanem se tešiti kako sam umeo i stavljati dobro naspram zla, da na taj način napravim razliku između mog slučaja i goreg.
Iznesem sasvim nepristrasno kao dugovanja i primanje u knjigovodstvu zadovoljstva koje sam uživao nasuprot nesrećama koje sam snosio, i to ovako: zlo. Bačen sam na grozno pusto ostrvo bez ikakve nade na izbavljenje. Izdvojen sam i sklonjen od celog sveta da budem nesrećan. Odvojen sam od ostalog čovečanstva kao usamljenik, kao izgnanik iz ljudskog društva. Nemam odela da pokrijem golotinju. Bez odbrane sam i sredstava da se suprotstavim napadu čoveka ili zveri. Nema žive duše s kojom bih mogao razgovarati ili koja bi mi mogla pomoći. Dobro, ali ja sam živ, nisam se utopio kao svi ostali s mog broda. Ali sam izdvojen također od celokupne brodske posade i spasen smrti. I onaj koji me na čudesan način izbavi od smrti, može me izbaviti iz ovog položaja. Ali ne skapavam od gladi i ne propadam na neplodnom tlu na kome ne bi bilo životnih namirnica. Ali sam u toplom podneblju gde valjda ne bih nosio odelo i kad bi ga imao. Ali bačen sam na ostrvu gde ne vidim divljih zveri koje bi bile opasne po mene, kakve sam video na afričkoj obali. Šta bi bilo da sam tamo pretrpao brodolom? Ali Bog je kao čudom poslao brod u blizinu obale, te sam iz njega iznao mnoge stvari koje će ili podmiriti moje potrebe ili mi omogućiti da se snabdevam dok sam živ. Uglavnom, evo nesumnjivog svedočanstva da u svakom položaju na svetu, ma koliko nesrećnom, ima nečeg dobrog ili zlog, za što treba biti zahvalan. I neka ovo ostane kao uputstvo iz iskustva u najnesrećnijem stanju na ovom svetu, da u njemu možemo uvek naći neku utehu, pa da je u opisu dobra i zla stavimo u računskoj knjizi na stranu primanja. Pošto sam donekle privikao duh na svoje prilike i prestao da gledam na more, ne bih li spazio kakav brod, počnem se truditi da tim prilikama prilagodim svoj način života i sebi što više olakšam. Već sam opisao svoj stan, to jest šator pod stenom, sa ogradom od jakog kolja i užadi. Ogradu mogu nazvati sad zidom, jer sam s polja naslagao busenje u širini od 2 stope. I posle nekog vremena, mislim godine i po, postavio sam grede na to busenje i naslonio ih o stenu, pa ih pokrio granjem i svačim što sam mogao naći, da štiti od kiše, koja je u izvesna doba godine bila veoma žestoka. Već sam ispričao kako sam doneo svu svoju imovinu u ovaj ograđeni prostor i u pećinu koju sam napravio u steni. Ali moram reći također da je tu bio dar mar i da su stvari u neredu zauzimale sav prostor. Nisam imao mesta za sebe, pa počnem u steni proširivati podrum i radionicu, jer stena beše meka od peščara i lako se dubila. Kad sam video da sam u dovoljnoj bezbednosti od divljih zverova, počnem kopati nadesno u steni, pa opet skrenem u desno i kada dođem do kraja, načinim vrata za izlazak iz svog malog utvrđenja. Tako sam dobio ne samo izlaz i ulaz, tako reći zadnji ulaz za moj šator i skladište, već i prostor da sklanjam svoju imovinu. Sad pregnem da napravim najpotrebnije stvari, naročito stolicu i sto, jer bez njih nisam bio u stanju uživati malobrojne prijatnosti koje sam mogao imati ovde. Nisam mogao jesti, ni pisati, ni čitati sa pravim zadovoljstvom bez stola. Tako se prihvatim posla i moram ovde primetiti, pošto je razum suština i izvor matematike, da svako može vremenom savladati svaku mehaničku veštinu, postavljanjem i merenjem svačega na osnovu razuma i razboritim rasuđivanjem o stvarima. Nikada nisam u ruci držao alat, pa sam ipak vremenom, trudom, prilježnošću i dovitljivošću najzad uvideo da bih mogao načiniti sve što mi je potrebno, naročito kad bih imao alata. Pri svem tom sam napravio bezbroj stvari i bez alata, neke samo teslom i sekirčetom, koje ranije niko nije tako pravio, ali s velikim trudom. Na primjer, ako sam hteo dasku, nisam mogao ništa drugo do da posečem kakvo drvo, da ga položim ispred sebe, istešem sekirom sa obe strane da liči na dasku, pa da je teslom poravnam. Doduše, mogao sam tako izvući samo jednu dasku iz celog jednog stabla, ali tu ne beše drugog leka do strpljenja, kao što nije bilo leka ni tome što sam morao trošiti strahovito mnogo vremena i truda dok ne napravim dasku. Međutim, moje vreme ili trud malo su vredeli, te prema tome bilo svejedno kako ih trošim. Napravio sam, kao što rekoh, najpre sto i stolicu, i to od kratkog komađa koje sam s plavom preneo sa broda. Kad sam isklesao nekoliko dasaka, kako sam gore opisao, načinim velike police, 1,5 široke i postavim jednu iznad druge na jednoj strani pećine, da tu ostavljam alat, ekser i gvožđariju, odvojeno jedno od drugoga da bih mogao lako da dohvatim. Ukucam klinove u zid stene da okačim puške i sve što se može okačiti.
Da je neko mogao vidjeti moju pećinu, učinila bi mu se kao kakav magacin za sve potrebe i sve je bilo tako razmešteno da mi beše milina vidjeti kako stvari stoje u redu i kako je skladište bogato svakovrsnim potrepštinama. Kad sam počeo da vodim dnevnik svakoga dana o tome šta radim, isprva sam već hitao i bio zbunjen, kiptao je dosadnim pojedinostima. Na primjer, ovako sam nekako pisao: Septembar 30. Kad sam stupio na obalu i izbavio se od talasta, umjesto da zahvalim Bogu za svoje spasenje, pošto sam najpre povratio što sam imao u stomaku zajedno sa slanom vodom koju sam progutao i malo se oporavio, jurio sam po obali, kršeći ruke i lupajući se po glavi i licu, kukajući na svoju nesreću i vičući: propao sam, dok umoran i iznuren nisam pao na zemlju da se odmorim, ali nisam smeo zaspati da me zveri ne pojedu. Posle nekoliko dana, pošto sam sa broda donao sve što sam mogao, ne mogadoh se uzdržati da ne odem na vrh brda i pogledam na more, u želji da spazim kakav brod, pa kad sam video na velikoj daljini jedro i počeo uživati u nadi na izbavljenje, najzad sam ga sasvim izgubio iz vida, iako sam netremice zurio dok mi oči nisu utrnule. Onda sam seo na zemlju i zaplakao kao dete i tako ludošću povećao svoju nesreću. Kad sam se donekle pomirio sa sudbinom i uredio po kućanstvu i boravište, napravio sto i stolicu, što sam lepše mogao, počnem da vodim dnevnik koji ću vam ovde dati u prepisu, mada se već date pojedinosti ponavljaju. Dokle god sam ga mogao voditi, jer kad mi je nestalo mastila, morao sam da prestanem da pišem. Dnevnik. 30. septembar 1659. Ja, jadni bedni Robinson Crusoe, pošto sam doživeo brodolom za vreme strašne bure na debelom moru, stupio sam skoro mrtav na obalu ovog kobnog nesrećnog ostrva koje sam nazvao ostrvo očajanja, a svi ostali koji behu na brodu su se utopili. Ostatak dana proveo sam mučeći se mislima o okolnostima u koje sam bačen. Nisam imao ni hrane, ni kuće, ni odela, ni oružja, niti kakvog pribežišta i, očajavajući da će mi ma s koje strane doći pomoć, nisam pred sobom video ništa drugo do smrt, bilo da me pojedu divlje zveri, ubiju divljaci ili da skapam od gladi. U suton zaspim na nekom drvetu u strahu od divljih stvorova, ali sam tvrdo spavao, mada je cele noći padala kiša. 1. oktobar. Ujutru videh na svoje veliko iznenađenje da je plima odvukla brod i da se nasukao bliže ostrvu. Bilo je utešno vidjeti ga gde stoji uspravno, nerazlupan, te se ponadam, ako se vetar umiri, da ću se moći popeti na nje i naći i poneti nešto hrane i drugih neophodnih stvari. Ponovo osjetim bol za izgubljenim drugovima koji su po mome mišljenju mogli spasti brod, da su na njemu ostali ili se bar ne bi svi utopili. Da su se spasli, možda bismo sagradili brod od olupina da nas odnese u koji drugi kraj sveta. Proveo sam veliki deo dana mučići se sa ovim pitanjima, ali najzad videći brod skoro sasvim na suvu, po pesku mu priđem što sam bliže mogao, pa onda zaplivam i uspem se na njega. Za to vreme kiša i dalje padala, ali nije bilo vetra. Od 1. do 24. oktobra. Za vreme svih ovih dana odlazio sam na brod, da iz njega iznesem sve što je mogućno i prenesem splavom na ostrvo, koristeći svaku plimu. Mnogo je padala kiša tih dana, mada je pokatkad bilo i lepog vremena, jer izgleda da beše kišno doba godine. 20. oktobar. Prevrnuo mi se splav i sve stvari sa njim, ali kako je voda bila plitka, a stvari većinom teške, mnogo od njih sam spasao kad je nastupila oseka. 25. oktobar. Kiša je padala svu noć i vazdan i duvao vetar na mahove. Za to vreme brod se razlupao u komade kad je vetar jače zaduvao i ništa se više nije moglo vidjeti sem olupina, i to samo kad je oseka. Ceo dan sam pokrivao i sklanjao stvari koje sam preneo da ih kiša ne ukvari. 26. oktobar. Hodao sam obalom skoro ceo dan da pronađem kakvo mesto da bih podigao skrovište, jer sam se bojao noćnih napada, zverova ili ljudi, pa sam hteo da se obezbedim. Pred veče nađem podesno mesto pod stenom i obeležim polukrug gde ću se nastaniti. Rešim da mesto ogradim zidom ili utvrđenjem od dvostrukog kolja sa užadima između njega i busenjem na spoljašnjoj strani. Od 26. do 30. Trudio sam se da prenesem sve stvari u svoje skrovište, mada je neko vreme padala jaka kiša. 31. izjutra izašao sam na ostrvo s puškom da potražim hrane i upoznam predeo. Ubio sam kozu, a Jare pošao za mnom kući, ali sam ga zaklao jer nije htelo da jede. 1. novembar.
Podigao sam šator pod stenom i prvi put u njemu spavao. Potrudio sam se da bude što veći i pobao kolje u zemlju za viseću postelju. 2. novembar. Ponameštao sam sve sanduke i daske i komađe greda od splavova i od njih načinio privremenu ogradu oko sebe, dok ne podignem i ne proširim ogradu od kolja. 3. novembar. Izašao sam s puškom i ubio 2 ptice nalik na plovke koje sam zatim u slast pojeo. Popodne sam počeo praviti sto. 4. novembar. Jutro sam pravio raspored rada, izlaženje u lov, spavanje i razonoda. Naime, svakog jutra da izlazim s puškom na 2-3 sata, ako ne pada kiša, pa da radim do 11 sati, zatim da ručam što imam, od 12 do 2 da spavam, jer je vreme neobično toplo, a uveče opet da radim. Radno vreme toga i sledećeg dana upotrebio sam da načinim sto, jer sam još bio neiskusan radnik, mada sam se vremenom i po nuždi usavršio, kao što bi svako drugi. 5. novembar. Izašao sam s puškom i psom i ubio divlju mačku, čija koža beše prilično meka, a meso nizašta. Kad bih ubio neku životinju, odrao bih kožu i obesio da se suši. Vraćajući se obalom, video sam mnogo raznovrsnih morskih ptica koje mi behu nepoznate. Iznenadiše me i skoro uplašiše 2-3 tuljana koji skočiše u more i umakoše za tada, dok sam u njih gledao ne znajući tačno šta su. 6. novembar. Posle jutarnje šetnje nastavim da pravim sto i svršim ga, ali mi se nije svidao. Nije mnogo prošlo i uspeo sam da ga popravim. 7. novembar. Počinje lepo vreme. 7., 8., 9., 10. i donekle 12. jer 11. beše nedelja, bio sam potpuno zauzet pravljanjem stolice, koju sam s mnogo truda prilično lepo napravio, ali još ne sasvim po svom ukusu. U toku pravljanja nekoliko puta sam je rastavljao i sastavljao. Napomena. Uskoro sam prestao praznovati nedelju jer nisam mogao razaznavati dane, od kada je više nisam obeležavao naročitim zarezom na stubu. 13. novembar. Padala je kiša, mene osvežila, zemlju rashladila, ali u isti mah strašno grmelo i sevalo, da sam se mnogo uplašio za puščani prah. Čim se prolepšalo, rešim da razdelim sav puščani prah u što manje količine, da ne dođe u opasnost. 14., 15. i 16. novembar. Ova 3 dana pravio sam četvrtaste sandučiće ili kutije koje mogu da prime oko funtu ili najviše 2 puščanog praha. U njih sam stavio prah i sklonio ih na sigurna mesta, na što većoj daljini jednu od druge. Jednog od ovih dana ubio sam veliku pticu koja beše dobra za jelo, ali nisam znao kako se zove. 17. novembar. Počeo sam da kopam iza šatora u steni da napravim više mesta za svoje potrebe. Napomena, za ovaj posao trebalo mi je 3 stvari po svaku cenu: pijuk, ašov i kolice ili korpa. Prestanem s radom i počnem premišljati kako da napravim potrebne alatke. Što se tiče pijuka, poslužim se gvozdanom polugom, prilično podesnom, ali teškom. Druga stvar beše ašov ili lopata, od kojih mi jedno ili drugo toliko beše potrebno da odista bez njih ne bih mogao ništa da uradim kako valja, ali nisam znao od čega da ih napravim. 18. novembar. Krstareći po šumi nađem stablo, nalik na drvo koje u Brazili zovu gvozdeno, zbog njegove izvanredne tvrdoće. Od njega s velikim trudom i gotovo pokvarivši sekiru odsečem komad i donesem ga s mukom kući jer beše veoma težak. Usled izvanredne tvrdoće drveta, kako nisam imao da biram, zabavih se dugo na tom poslu, jer sam drvetu malo po malo davao oblik ašova ili lopate sa državljom kakve se viđaju u Engleskoj, s tom razlikom što ašov ne beše okovan gvožđem na vrhu da bih mogao dugo trajati. Ipak je poslužio mojim namerama, ali mislim da ašov nikada nije tako pravljen niti tako dugo. Još nisam sve imao, nedostajahu mi kolica ili korpa. Korpu nisam mogao nikako napraviti jer nisam imao pruća koja se savije, bar još ga nisam našao. Što se tiče kolica, mislio sam da mogu napraviti sve sem točka. Sem toga beše mi nemoguće napraviti gvozdenu glavčinu za osovinu točka, te dignem ruke od toga. I tako za iznošenje zemlje iz pećine napravim neku vrstu tekneta, nalik na ono u kome zidari nose malter. To mi beše tako teško kao kad sam pravio ašov. Ipak to i ašov i uzaludan pokušaj da napravim kolica uze mi puna 4 dana. Razume se, ne računajući moju jutarnju šetnju s puškom koju sam retko kad zanemarivao i iz koje sam se gotovo uvek vraćao s nečim za jelo. 23. novembar.
Prestao sam s drugim radom dok sam pravio ove stvari i alat i kad sam ih svršio nastavim što sam ranije počeo, radeći svakog dana ukoliko mi je snaga i vreme dozvoljavalo. Za punih 18 dana proširim i produbim pećinu tako da je mogla lako primiti moju imovinu. Napomena. Za sve ovo vreme trudio sam se da izdubljenje u steni načinim dovoljno prostranim da mi posluži za skladište ili magacin, kujnu, trpezariju i podrum. Stanovao sam pod šatorom, izuzev ponekad za vreme kišnog godišnjeg doba, kad je kiša tako jako padala da nisam mogao ostati suv, usled čega sam docnije nad celokupnim ograđenim prostorom ponameštao duge motke koje sam naslanjao na stenu i pokrivao pločama i krupnim lišćem, kao krovinjaru. 10. decembar. Počeo sam da mislim da je prostorija u steni gotova, kad se iznenada izgleda da sam je načinio prevelikom, velika količina zemlje odroni odozgo i sa strane, te se ukratko uplašim i to ne bez razloga, jer da sam se tu našao ne bih mi bio potreban grobar. Posle te nesreće moradoh opet mnogo da radim, da odronjenu zemlju iznosim i što je važnije da poduprem tavanicu da se ne bi opet obronila. 11. decembar. Danas sam postavio 2 potporna stuba i na njih metnuo daske popreko, da drže tavanicu. To sam svršio sledećeg dana, a u toku sedmice ponameštao sam još stubova sa poprečnim daskama, tako da sam osigurao tavanicu. Redovi stubova poslužili su mi da u kući napravim odeljenja. 17. decembar. Od danas do 20. postavio sam police i ukucao ekser u stubove, da okačim sve što se može okačiti, i tako sam doveo u red unutrašnjost kuće. 20. decembar. Uneo sam sve u zasvođen prostor i počeo ga snabdevati nameštajem. Napravio sam od dasaka neku vrstu kunjskog stola, ali sam osjećao nestašicu u daskama, napravio sam još jedan sto. 24. decembar. Velika kiša cele noći i celog dana, ne može se iz kuće. 25. decembar. Kiša padala celog dana. 26. decembar. Kiša prestala, a zemlja mnogo hladnija nego ranije i prijatnija. 27. decembar. Ubio sam mladu kozu i ranio drugu u nogu, tako da sam je mogao uhvatiti i dovesti kući na uzicu. Kod kuće sam je previo i uz prebijenu nogu privezao daščice. Napomena. Postarah se da ostanu u životu i noga se izleči i potpuno ozdravi. Koza se pripitomila i počela pasti i brstiti po poljanici pred vratima i nije htela pobeći. Tad sam prvi put došao na pomisao da gajim pripitomljene životinje, da bih imao čime da se hranim kad utrošim sav pučani prah i dramlije. 28., 29. i 30. decembar. Velike vrućine bez povetarca, tako da se nije moglo izlaziti iz kuće sem uveče za hranu. Vreme sam proveo u dovođenju u red svojih stvari. 1. januar. Još veoma toplo, ali sam izlazio u zoru i uveče s puškom, a spavao u podne. Večeras, zalazeći dublje u dolinu koja se pružala prema središtu ostrva, spazih mnogo koza, ali su bile veoma plašljive, te im se nije moglo prići. Rešim da probam da ih moj pas dogna bliže. 2. januar. Idućeg dana izašao sam sa psom i napujdao ga na koze, ali sam pogrešio, jer se sve okretoše da ga dočekaju, a on uvide kakva mu opasnost preti, te nije hteo da im priđe bliže. 3. januar. Počeo sam rad na ogradi koju htedoh napraviti debelom i jakom, jer sam se još bojao da me kogod ne napadne. Napomena. Pošto sam ovu ogradu opisao ranije, namerno izostavljam šta stoji u dnevniku. Dovoljno je napomenuti da sam vreme od 3. januara do 14. aprila proveo u radu, doterujući i usavršavajući ogradu, mada je svega bila oko 24 jardi u dužinu u vidu polukruga sa poluprečnikom od 8 jardi i sa vratima od pećine u središtu. Sve to vreme radio sam naporno, a kiša me je mnogo dana sprečavala, ponekad čitave nedelje, ali sam mislio da nikad neću biti u bezbednosti dok se ograda ne svrši. Teško je verovati sa kakvim sam velikim naporom radio, naročito kad sam donosio stubove iz šume i pobijao ih u zemlju, jer behu mnogo veći nego što je potrebno. Kad je ograda bila gotova, sa dvostrukim redom stubova i pobusana, ubedih samog sebe da niko kad bi se iskrcao na obalu ne bi primetio da se tu nalazi nekakva kuća. Dobro je što sam to učinio, kao što će se vidjeti docnije u jednoj neobičnoj prilici. Za to vreme krstario sam po šumi za plenom svakog dana kad mi je kiša to dopuštala i često sam otkrivao po nešto što bi mi bilo od koristi. Našao sam neku vrstu divljeg goluba koji nije pravio gnezdo kao golub dupljaš u drvetu, već kao domaći golub u šupljini stene.
Ponesem mladunce i pokušam da ih odgajim i pripitomim, ali kad su odrasli svi su odleteli. Svakako najviše zato što nisam imao čime da ih hranim. Međutim, često sam nalazio golubije gnezda i uzimao mladunce koji behu vrlo ukusni za jelo. Poslujući u kući primetih da mi nedostaje mnogo stvari, koje sam i najpre mislio da mi je nemoguće napraviti, što je za neke i bilo tačno. Naprimjer, nisam nikad mogao napraviti bure sa obručima. Imao sam burence ili dva, kao što sam već pomenuo, ali nisam nikako došao do tog stepena da napravim bure po ugledu na njih, mada sam na te pokušaje utrošio mnogo nedelja. Nisam mogao da umetnem dance, ni da sastavim duge tako da ne propuštaju vodu, te dignem ruke i od toga. Muku sam mučio bez sveća, pa sam bio primoran da ležim čim se smrkne, a to je obično bivalo pre 7 sati. Sećao sam se komada voska od kojega sam pravio sveće za vreme afričke pustolovine, ali voska sad nisam imao. Sve što sam mogao učiniti beše da sačuvam loj kad zakoljem kozu i da od zdelice napravljene od ilovače koju sam osušio na suncu i u koju sam umetnuo fitilj od kućine napravim lampu i ona mi je svetlila, mada ne onom jasnom postojanom svetlošću koju daje sveća. Usred sveg ovog mog rada desilo se, kad sam preturao po stvarima, da nađem vrećicu, koja je, kao što sam nagovestio ranije, bila napunjena žitom za prehranu živine. Ne za ovo putovanje, no za ono ranije, valjda kad je brod dolazio iz Lisabona. Ono malo preostalog žita pojeli su pacovi, da u vreći ne nađoh ništa sem pleve i prašine, a kako htedog da upotrebim vreću u drugu neku svrhu, verovatno da ostavim u nju puščani prah, kad sam ga razdelio u manje količine iz straha od groma, istresem plevu od žita na jednoj strani utvrđenja pod stenom. Bacio sam te ostatke žita malo pre velikih pomenutih kiša, ne obraćajući pažnju i ne sećajući se da sam išta istresao. Otprilike posle mjesec dana spazim nekoliko stručaka neke zelene travčice koje isklijale iz zemlje i za koju sam mislio da je kakva biljka koju ranije nisam primetio, ali se iznenadim i zapanjim kad posle dužeg vremena vidim 10 klasova savršeno zelenog ječma, iste vrste kao evropski, čak kao engleski. Nemogućno je izraziti začuđenost i zbrku mojih misli tom prilikom. Nisam do tada postupao ni po kakvom religioznom načelu. U stvari imao sam malo religioznih pojmova u glavi, te sam sve što mi se dešavalo smatrao kao slučaj ili olako rečeno kao Božju volju, ne trudeći se da prodrem u nameru promisli ili u način njegovog vladanja u svetu. Ali kad spazih ječam da raste u podnemlju nepodesnom za njega, a naročito dok mi još ne pade na pamet kako je on tu dospeo, trgog se i pomislih da je Bog učinio na čudesan način da ovo žito nikne nepostojano i da je to učinio samo da bih mogao da opstanem na tome divljem, bednom mestu. Kraj drugog kanala, prve kasete. File 7. Daniel Defoe, Robinson Crusoe. Treći kanal, prve kasete. To me je malo ganulo i nateralo mi suze na oči, te počnem likovati što se tako čudo prirode desilo u vezi sa mnom. Beše mi utoliko čudnije što sam u blizini pored stene video druge stabljike, za koje sam utvrdio da su od pirinča jer sam video pirinač u Africi kad raste. Ne samo da sam smatrao to prosto kao delo promisli u svrhu moga opstanka, nego sam bio ubeđen da žita i pirinča ima još na ostrvu, te zađem u onaj kraj u kome sam već bio, zagledajući u svaki kutak i pod svaku stenu, ali nisam mogao naći ni traga od njega. Najzad mi pade na da sam na onome mestu istresao vreću sa hranom za živinu, te čudo presta biti čudo i moram priznati da i moja religiozna zahvalnost Božji promisli počeo opadati čim sam došao do saznanja da je to bilo nešto sasvim obično, mada je trebalo da budem zahvalan na tako neobičnoj i neočekivanoj milosti kao da je čudesna. U odnosu na mene beše to odista delo promisli, jer je ona naredila da 10 zrna žita ostane nepokvareno, dok su ostalo uništili pacovi, kao da je palo s neba, i da ga bacim baš na to mesto gde je u senci stene odmah proklijalo, a da je u to vreme bačeno na koje drugo mesto, sunce bi ga spržilo i uništilo. Klas je ječma kad je došlo vreme brižljivo sam sačuvao, a to je bilo krajem juna. Sklonio sam svako zrno da ga opet posejem, u nadi da ću vremenom dobiti dovoljnu količinu da mesim hleb,
ali tek 4. godine mogadoh odvojiti malo žita za hleb, što ću opisati kad na to dođe red, jer je sve što sam prvi put posejao propalo zato što nisam pazio na podesno vreme, što sam ga posejao baš pred sušno godišnje doba, te uopšte nije niklo, bar ne kako bi trebalo, ali o tome docnije. Sem toga ječma beše 20 do 30 strukova pirinča, koje sam sačuvao sa istom brižljivošću i hteo upotrebiti u istu svrhu. Naime, da popravim hleb ili bolje reći hranu, jer sam našao način da ga kuvam, ne da pečem, mada sam ga posle nekog vremena i pekao, ali da se vratim dnevniku. Radio sam neumorno ta 3-4 meseca da svršim zid i 14. aprila ga zatvorim i udesim da u kuću ulazim ne na vrata, već preko zida, pomoću lestvica, da ne bude spoljnjega znaka da tu stanujem. 16. april. Svršim lestvice i uspem se uz njih, pa ih povučem za sobom i spustim unutra. Beše to savršeno ograđen prostor u kome sam imao dovoljno mesta i ništa mi nije moglo prići s polja pre nego što bi se popelo na zid. Sledećeg dana, pošto sam završio zid, u malo što sav moj trud u jedan mah ne bi izbrisan i u malo što ne izgubi život. Slučaj se dogodio ovako. Dok sam bio zaposlen unutra, iza šatora, na samom ulazu u pećinu, užasnu se kada iznenada zemlja uze da se roni stavanice pećine i ivice brega nad mojom glavom i 2 stuba u pećini skrhaše se na grozan način. Pošteno sam se prepao, ali nisam ni pomislio na pravi uzrok, smatrajući samo da se gornja strana pećine ruši kao što je to delimično bivalo i ranije. Od straha da ne budem zatrpan potrčim lestvicama i ne smatrajući da sam i tu van opasnosti pređem preko zida da se komadi sa brega ne skotrljuju na mene. Čim stadoh na čvrsto tle, uvideh da je to strašan zemljotres, jer mi se zemlja pod nogama zatresla 3 puta u razmacima od po 8 minuta. Potresi behu tako jaki da bi srušili najjaču zgradu na svetu i veliki komad s vrha jedne stene, koja staješe na pola milja od mene u pravcu mora, pade s tako užasnim treskom kakav u životu nisam čuo. Primetih da se i more žestoko ustalasa i rekao bih da su potresi bili jači pod vodom nego na ostrvu. Tako sam bio preneražen jer nikad nešto slično nisam osetio, niti sam razgovarao s nekim ko je to doživeo, da sav obamreh. Od pokreta zemlje smuči mi se u stomaku, kao kad čoveka dočepa bura na moru, ali me prasak od komada stene probudi iz obamrlosti i ispuni užasom, te pomislih da se breg sručio na moj šator i na sve moje pokućanstvo i sve odjednom zatrpao. U duši mi se smuti po drugi put. Posle 3. potresa nisam za neko vreme osetio nove, te mi se hrabrost poče vraćati. Ipak nisam imao dovoljno smelosti da ponovo pređem preko zida, jer sam se plašio da ne budem živ zakopan, već sam sedeo na zemlji, pogružen i neutešan, ne znajući šta da činim. Za sve to vreme ne pada mi na pamet nikakva iole ozbiljnija religiozna misao, ništa sem običnog Bože smiluj se na mene, a kad zemljotres prođe prestaje i to. Dok sam tako sedeo, nebo se ne oblači i zamrači, kao pred kišu. Uskoro se vetar postepeno diže, tako da posle manje od pola sata zaurla orkan. More se iznenada pokri penom, a obala talasima. Drveće je letelo iz korena. Bura je besnela oko 3 sata, pa se poče stišavati. I posle još 2 sata utiša se, onda pljusnu jaka kiša. Sve to vreme sedeo sam na zemlji, prestrašen i snužden, kad mi odjednom padne na pamet da smem opet da uđem u pećinu, jer su vetar i kiša bili posljedica zemljotresa, a zemljotres je bio prestao. Pri toj pomisli srčano stade da mi se vraća, a kako je i kiša doprinela da me ubedi, uđem u ograđeni prostor, pa u šator i sednem. No kiša beše tako žestoka da umalo ne sruši šator, te sam bio primoran da uđem u pećinu, mada preplašen da mi se ne stropošta na glavu. Žestoka kiša primorala me je da se latim novog posla, da prosečem rupu kroz zid ograđenog prostora kao oluk da vode izađe, da ne bi poplavila pećinu. Pošto sam proveo neko vreme u pećini i nisam više osjećao zemljotres, počeh bivati spokojniji i da bih osnažio duh, a to mu beše veoma potrebno, uzmem iz malog skladišta gutlje ruma koji sam veoma štedljivo upotrebljavao, znajući da ga ne mogu ni odakle dobaviti kad ga potrošim. Kiša je padala dalje celu noć i veliki deo sledećeg dana, tako da nisam mogao izići, ali čim je duh bio spokojniji, počeo sam misliti šta da činim, zaključivši da ne smem živjeti u pećini ako je ostrvo podložno zemljotresima, već moram preduzeti da sagradim kolibicu pod vedrim nebom i da je okružim zidom kao ovde, da se tako obezbedim od divljih životinja ili ljudi, jer ako ostane gde sam, svakako ću kad tad biti živ zatrpan.
Tako misleći rešim da premestim šator koji se nalazio baš pod okomkom brega, jer ako se zemljotres ponovi, okomac će se srušiti na šator. Proveo sam 2 sledeće dana, 19. i 20. april, dovijajući se gde i kako da premestim boravište. Iz straha da ne budem živ progutan, nisam više spokojno spavao, ali sam se gotovo isto tako bojao spavati napolju bez ograde. Ipak, kad sam se obazrao i video kako je sve bilo valjano uređeno, kako sam prijatno bio skriven i kako bezbedan, nisam želeo da se preselim. Pade mi na pamet da bi trebalo mnogo vremena da to učinim i da se moram zadovoljiti rizikom da ostanem gde sam, dok ne sagradim boravište i obezbedim ga tako da se u nju preselim. Ova odluka me umirila za neko vreme i rešim da počnem graditi kružni zid od kolja, užadi i tako dalje i da podignem šator usred kruga, kad ovaj bude gotov, a dotle da ostanem gde sam. To je bilo 21. 22. april. Počnem razmišljati o načinu kako da izvedem ovu nameru, ali je bila muka sa alatom. Imao sam 3 velike sekire i mnogo sekirica, jer smo poneli sekirice radi trgovine s Indijancima. Ali kako sam mnogo sekao i tesao čvornovato drvo, bile su se istupile i dobile zupce. I mada sam imao tocilo, nisam ga mogao kretati i u isti mah na njemu oštriti alat. Tome je stalo toliko razmišljanja koliko i državnika kad misli o nekom krupnom političkom poduhvatu ili sudiju kad odlučuje o životu ili smrti kakvog čoveka.